pismo prokomentarisali pesmu Nije meni. A čujemo da nije htela da je. Zato što je malo drugačije. Volim te, volim te teme. Volim kad pevaš pogreši i volim kad na kraju ispadne. Moram da kažem, stvarno, Miloš je bio u pravu. Ono što smo pričali da smo bili pravo. Pa ništa, mi smo smatrali, Filip i ja, da bi na ovom albumu trebalo da bude nešto drugačije, malo drugačijeg ritma, znači nešto u R&B fazonu, ali sa nekim prepoznatljivim Radinim pevanjem vokalom i intrigantnim tekstom, tako da smo radili tu pesmu. Rada se malo pribojavala da nisu više, ne znam, nemoralno, šta znam. Da, međutim, ja sam se ja ne vidim ništa ritma, nemoralno. I tog ritma i cele pesme, nekako mi je to bilo, teću kuću, ja sada odaj mi ti nešto u narod. Gde ćeš mene u R&B, reko, šta je sad to, gde ja tu da džuskam. Ali ispostavila se da sam opet pogrešila i da stvarno, kao i što sam rekla malo pre, da su Miloš i Filip producenti vredni pažnje i pohvale, jer znaju da prosto znaju šta je dobro za pevača, čak i kad pevač nekad pogreši nekim zacrtanim idejama, da. A što se tiče pesme Moje Milo, tu nije bilo ovaj govora, tu nije bilo dileme, to je bilo bukvalno kod mene na prvu loptu, ja sam tako na te pesme. Je motivac. Pa ja mislim da to, recimo, ajde da kažemo, tih ženskih balada imam 4 omiljene koje sam pisao i to su Grad bez ljudi, Incident, Sestre po suzama i ova Moje Milo su mi, znači po meni, neke moji najbolji tekstovi. Grad bez ljudi definitivno, eto sad smo pomenuli i Severinu, ko ne zna da je Miloš radio. Tako je. Da, Filip i ja smo radili, znači radimo inače ceo album, tako da to će isto da bude negde u maju, ali kažem, ova pesma je stvarno po meni, ajte, čućite. Da, i za nju isto planiramo, zato da kažem, baš onako ozbiljen spot. Pa ne mora da bude klasičan spot. Tako, pravo. Mnogo bi to skrenuti pažnju na tu pesmu, to je suština. Zašto moramo da snimimo neki spot ovako klasičan? Rada malo očas je pomenula da ne može da istrpi kada je gladna. A kako takva linija, šta to treba da znači? Ništa, to znači, ne, to znači o čemu pričamo tokom cele emisije, to znači da ja petkom, subotom, počeo sad i radim danima, sredom, nedeljom, ne znam ja više kad radim, da imam dobar trening od 3 sata na bini, gde sam posle tog treninga lakša kilogram, 2, tako da meni stvarno treba mnogo da ja u stvari povratim to što ja izgubim na bini. Kalira, tamo nema. Ne može da legne bez hrane. Rada je došla peške iz Beograda. Da, u stvari. To je tajna, svaki dan 100 km pešaka. I to stalno svi pitaju. Svi me to pitaju, baš ovako, ja nemam problem, inače, ne, sad ne sebe šale. Ti u sve da trčiš možda samo do butika. Da, ili pekaru da se ne zatvori. E, ali što sad da kažem, jako je bitno, svi me to pitaju, uglavnom devojke, kako, šta, i ne veruje mi niko da ja toliko jedem, a da ja ovako izgledam. I ne treniraš, da? Da, i da ne trenam. Za sve najzaslužnija, naravno, majka priroda i moja majka što me ovako rodila, ali opet kako me sustižu godine i kako mi leti, jel te? Pogotovo mi devojke, ti to sad. Znaš, tu sve nešto počinje kao da se lepi što se ranije nije lepilo i što ne treba, uvek gde ne treba, naravno. I mislim da mi vidimo i ono što ne postoji. Tako je, i to. Ali tako kad malo krenem da se gojim kilogram, 2, što naravno niko živi da se mene ne vidi, i onda tako izbacim hleb na jednu 10-15 dana, to sve nestane, ili onako malo se više potrudim na svijetu, samo ne znam koliko, ali to je to. Ne znam šta više da se trudim. Ja se dosta trošim, ja nisam, da ja toliko jedem i da sedim, da sam, ne znam, na fakultetu kao ranije student, da učim, da ne vidim kad je dan, kad je noć, da samo jedem, to bi bio problem, ali ja sam stalno u akciji, stalno u pokretu, stalno na svirkama, stalno u putu, to se negde. Negde se izgubi, da. Peta pesma na tvom CD-u zove se Smora na planine, možda smo trebali sada da okrenemo s planine na more, s obzirom da je hladno, ali nema veze. Hajmo da je čujemo, pa ćemo je prokomentarisati. Smora na planine, Rado, jel više voliš more ili planine? To će biti veliki hit letnji, 100%. Bravo, sam. Miloš je u tu pesmu. Još prošle godine. 300%. Da, to je trebalo da snimam u stvari još prošle godine. Još prošle godine. Ja kad sam je čuo, ja sam rekao, ova pesma još pred leto prošlo je trebalo godine. Ja kam jao, dajo. E onda ispolo. A opet to ja bila glavni krivac, zato što ja tako to nešto sebi uvrtim u glavu, to ne bi ja to mogla, nije to za mene. A onda se ispostavi da
kao i uvek niste u pravu kada je u pitanju odabir pesama, da zato postoje ljudi koji se naravno bolje razumeju u sve to, odnosno u ono kako bi trebalo album da izgleda, da ti treba da imaš i baladu, da treba da imaš i dobar narodnjak, ali da treba da imaš i nešto za let. Ta pesma će sigurno letu, da, bit će letnji hit. Mislim, ona je, da kažem, po nekom senzibilitetu slično Marakani, tako da je sad Marakana prva se ispomoliti. Ovo ćemo raditi sigurno. Da, obeć dija garantovno. A ova druga pesma će sigurno ono junioli da se vrti po svim klubovima, tako da će radin album biti aktualan sigurno dosta dugo. Pa, nadam se tokom cele godine. Koliko dugo je trajala priprema oko čitavog ovog projekta? Koliko dugo ste prikupljali pesme, radili na tome? Pojmo jedno dve i po godine od prošlog albuma. Je moguće da ste od tad krenuli? Nekako nam se nešto nije dalo, ali pa šta znam, kad imaš ovakve profesionalce, smo Miloš i Filip i ja, onda oni... I Sale će da tu sve to dovede u red. Sale sve. Oni su u stanju, recimo Miloš, ja sad glupo da pričam o tome, naravno on bolje zna, kad mu dođe inspiracije, nešto napiše pesmu za, ne znam, za dan, mi to, ja to pevam za dva dana, ništa to ne može da bude problem, samo su bitne ideje, inspiracija, dobro volja i da sam ja zdrava, da nisam prehlađena i to sve možemo da odradimo jako brzo u principu. Odlično, odlično. Meni se ovo jako dopada u svakom slučaju što ste vi uradili i samo tako nastavite i neka krene vatromet. Može. Evo nas, skoro smo došli do samog kraja našeg druženja. Meni je jako drago što smo uspjeli da uradimo promociju novog CD-a. Ja ću samo da napomenem da na ovom CD-u se nalazi tvoja duetska pesma sa Sašom Matićem kao bonus pesma Meše Mala. I zaista to je interesantna priča i super je to što si uradila sa Sašom Matićem. Je li imaš u planu možda da još sa nekim, je li imaš želju da snimiš i odradiš neku duetsku pesmu još u nekom? Pa ima. Ja znam najveća želja. Dragan mi je dobro. To je meni rekla sad. Na apelu je mene rekla. Dobro, o tom poslu se. Miloš je tu, tako da... Sve imamo samo da uđemo u studiju. Mene interesuje, hoćemo li te videti u... Pa ne, ajde da ne kažem arena, možda, pošto je ona previše skromna, ali, na primjer, za početak neki Sava centar. Ja mislim da bi to bilo potpuno u redu. Pa nekako mi to malo... Nisam ja za Sava centra. Dobro, možda i ajmo ušće. Ne, znaš zašto, zato što aj više ovako ušće što otvore ovo veliki prostor. Nemam to skučam. Marakane je bila bi dobro uspeti. Ne. Bilo bi neskromno, evo, prvi put priznajem, bilo bi stvarno neskromno da sad kažem da ja to ne želim i da ja to nije moj cilj, a to je tako. Pevam tu bez veze radi pevanja. Ne, naravno da imam neki svoj san i neki svoj cilj, ali ja nikad nisam sebi zadavala nemoguće ciljeve koje ne mogu da ostvarim. Mislim da je to i ostvarivo, ali sigurno ne kroz 10 godina tek. Nećemo toliko da čekamo. Dobro, da. Ja ne znam zbog čega, ne sam evo Miloše. To je ono što ja kažem da je skromna. Može 7 godina, ajde, okej. Pa možda za jedno po meni... Još jedan album. Ja mislim još jedan album. To je moje još jedan album. Miloš je zadužen za hitove, tako da... Naravno, sve od toga zavisi. Treba imati svojih pesama i treba imati svojih hitova. Nije samo ona u pitanju. Veliki broj kolega, ne kažem da ima strah, ali se pribojava Beograd. Iz nekog razloga. Mi, Beograd, upravo smo probili led, kažemo, u januaru. Zato i kažem da treba, znači, sačekati. Ne plašim se ja u tom smislu Beograda i toga, nego prosto rano je govoriti sada o solističkom koncertu, što kažem, Miloš, možda posle trećeg albuma, ali... To ćemo dati poreda. Dajte mi poreda. Znači, očekujemo dosta spotova. Idemo redom, onda moje Milo, pa čak razmišljam i za ovu, za R&B, pesmu, zato ti Miloš nisam rekla. Ona je jako, videla sam da već ima preko milion gledanja na YouTube-u, bez ikakve promocije, znači nisam je otpevala nigde, nisam skrenula nikome pažnju na tu pesmu. Ona je sama našla neki svoj, zato što je drugačija i možda bi trebalo nešto da smisla. Kako bih ja bila u tom spotu, to bi bilo zanimljivo vidjeti mene. Ali s mora na planine, da. Ne, samo mnogo planova ima, ne možemo sve u ovoj emisiji. A nijedan spot još. A nijedan spot, ali zato što stvarno, evo, ja molim da mi se da 10 slobodnih dana, Sale, urgiraj. Da, ja ne mogu, ja stvarno radim i ne mogu da stignem, ali dobro. Družimo se s publikom stalno, tako da to je u principu najbitnije od svega. To je najbitnija na neki način promocija, ali stvarno Marakana zaslužuje spot i još tu par pesama balada. I ovo mora na planine, to mora se uraditi, to je po meni letnji hit veliki. Da. Hvala vam puno još jednom. Rado, želim ti puno sreće i uspeha kako sa novim CD-om, tako i da doguraš jednog dana do
koncert u Beogradu. Hvala, hvala. Pa ćemo se vidjeti, kada budeš odradila neki spot, možemo da uradimo promociju spota. Što važi, u istom društvu, nadamo se da će Filip napraviti. Hvala vam puno još jednom, a za kraj ćemo, dragi moji, čuti pesmu Puca led i Rada Manojlović. Uživite.